pozdrav svima ljudi, u ovom klipu ćemo pričati o najvećem SSD-u na svetu. Sad, ne fizički najvećim SSD-om, znači da ne bude veliki, nego po njegovom kapacitetu. Znači po memoriji koju on sadrži i brzini i tako to. Sad, ko ne zna šta je SSD, u deskripciji će imati link mog klipa u kojem sam objasnio šta je SSD, tako da možete pogledati i to. Sad, ja ne znam nešto previše o SSD-ovima, ispričat ću vam nešto što znam o hard disku i inače o hard diskovima, tako da neću vam pričati neke detalje, ali ću vam svakako link ovog SSD-a ostaviti u deskripciji da možete detaljno pročitati njegove specifikacije. Sad, da ne bi nešto sad produžio priču, odmah ću vam reći, znači neki za prosječni SSD možete da nađete od, evo sad sam našao jedan od 250 GB, brzine otprilike 530 MB po sekundi, čitanje i pisanje podataka, i to ovo vam je Samsungov. Sad, ja nisam možda siguran da li je tačno sam pronašao Samsungov, ali mislim da jeste, siguran sam da jeste zapravo, nešto sam zabagao, ali nebitno. Sada, ovaj SSD, koji je najveći po kapacitetu na svetu, ima, sad ću da vam kažem, 15,36 terabajta. Što je ono zaista neverovatno. Sad, nećemo pričati o terabajtima jer malo za sad ima oni koji možeš kupiti za terabajt i jedko će kupiti SSD od terabajta, tako da ćemo reći da on ima, u stvari on vam je u gigabajtima 15.728. Znači 15.500 gigabajta, a ova ima samo 250 gigabajta, znači to je neverovatno. Sad, ljudi kupuju najviše SSD-ove radi brzine, radi bržeg čitanja i prenosa podataka i sve to, ali pitanje je koliko je ovaj hard disk od 15 terabajta u ovom vremenu potreban. Znači sada za ovo što trenutno ima, znači ovaj klip snima u februaru 2016. Tako da tad za ovaj period, mislim ako neko pogleda tamo kasnije da ne bude posle da sam rekao da je ovaj hard disk, SSD previše, a tad će vjerojatno biti normalno nekada, ali dobro, to sad nije bitno. Zapravo koliko je on potreban? U principu i nije toliko. Sad, ako je ovaj od 250 GB 12.000, šta mislite koliko košta ovaj? Evo, imate 5 sekundi da razmišljate. Šalim se da neću sad da tupim i tako bez veze, reću vam odmah. Cena ovog SSD je neverovatnih 5.000 €. Znači 5.000 €, ljudi moji, za 5.000 € možete kupiti dva gaming računara koja može da pogura svaku igricu u narednih 2 godine, 100%. Za 5.000 €. A vi da kupite memoriju koju ćete koristiti, SSD, memoriju ćete koristiti, ali kada ćete vi napuniti 15 terabajta? Mislim to, sad ovo kažem inače za prosječnog korisnika da nije potrebno. Možda sad neki tamo profesionalni dizajner ili programer, njima će možda ovo biti potrebno. Ali za nas, standardne korisnike, to 100% neće biti potrebno ni sad ni za narednih 2-3 godine. Verovatno, nisam siguran, ali mislim da neće biti potrebno. Sad, brzina pisanja i čitanja podataka što se tiče ovog SSD-a zapravo vam je 1200 MB po sekundi, znači i čitanje i pisanje. Sad, da li to prosjek tamo što sam negdje pročito nisam siguran, ali opet kažem, ostavit ću u deskripciji link gdje možete detaljno te specifikacije pročitati jer ja neću mnogo pričati o ovome. Inače 2,5 inča vam je taj SSD. I eto, to vam je to, inače, kažem, Samsungovi, ja sad nisam siguran koji je to model, sad ću pogledam tačno koji je model i reći ću vam. I da, evo, to je model Samsung Unwraps PM1633A, znači to je taj neki model, inače to je Samsungov SSD, evo sad vidim 100%, imate i na Samsungov sajtu možete pročitati. Mislim da su tu inače i najtačnije specifikacije tog SSD-a. Eto ljudi, to bi bilo to, hvala što ste pogledali klip, nadam se da vam se svidao, jer ovo je zaista bila jedna, opet kažem, neka slobodnija tema o kojoj smo pričali. Sad, ko će ovo kupiti, da li će neko kupiti, to je pitanje kad će se ovaj SSD postati popularan. Tako da, ako vam se svidio ovaj klip, ostavite obavezno like, share i subscribe i posjetite moju Facebook stranicu, link Facebook stranici ćete imati u deskripciji, tako da, vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao!